Bio sam 2015. i super sam se probao, moram priznati. I poradao sam sad kad me Miša zvao i rekao da mu se dopao film. Stvarno nemam nikakve zamerke. Mislim, ni tad nisam imao, sad sam tek došao. I reći ću vam ako bude bilo. Ne, stvarno nemam ništa. Super mi je što je film, pogotovo što ovaj film smo mi, da kažem, isključivo kao komercijalni film namerili, a on je odabran za zatvaranje festivala, uglavnoj, ne mu kažem sali, ali na otvorenom, u sali na otvorenom. Tako da, ne znam, ja sam zadovoljan, iskreno. Baš sam se poradovao kad mi je javio. Ovo ću prvi put sad gledati sa publikom, ovaj film. Sad, gledao sam ga samo sa ekipom, sa glumcima u jednom u bioskopu. Tako da ću sigurno da imam tremu. Pogotovo što ovo nije nešto što sam, da kažem, ovaj prvi put da radim komediju ja, kao komediju, iako u Panami postoji neki, da kažem, komičan početak. Ne znam, imaću tremu, ne znam kako će biti reakcija. U svakom slučaju bih volao da budu dobre. Mislim, namereno je za širu publiku, tako da bih volao da budu dobre reakcije.